Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, gde je u toku 276. dan protesta naroda u Beogradu. Sljedeći put sliku Vučiću ponesite pa zapalite. Dobro veče, ovo je 276. dan protesta naroda u Beogradu. Ne, sad sam upreplatio. Dugo stavljati. Vaš komentar? Komentar je, žao mi je što ste toliko dugo ovde. A zašto vam je žao? Zato što kad neko protestuje treba da ima neke rezultate. A zar nije rezultat? Da se smrzavate ovde, ne znam. Znam par njih. A zar nije rezultat 276 dana biti ovdje u Narodnoj skupštini, izveštavati, komentarisati, reći nešto, otkriti nešto? Ja mislim da je sve već otkriveno, da nam trebaju neki rezultati. Rezultati? Aha, praksi. Akcija. Ja inače ne gledam televiziju, ne bavim se politikom, ugukli su me malo, deca su mi oduzeli. Pa sam uvučena. Ne volim da nosim maske, ne volim da se vakcinišem na silu. Da. Ne volim da sedim u kući. Ajmo jedno pitanje za vas. Kako vidite političku situaciju u Srbiji? A stvarno se ne razumem u političku situaciju u Srbiji. Dobro, kako vidite recimo život u Srbiji, evo? Život u Srbiji mi se trenutno ne sviđa. Danas sam napisala, menjam srpski pasoš, ni za šta. Za hrvatski, norveški, može i nemački. I vi bi napustili zemlju? Ako mi bivši muž pusti i da mi decu, ja bi napustila zemlju. I centar za socijalni rad, koji je pod upravom, jel, predsjednika, treba bi da ima vlast u centrima za socijalni rad. Glavni vođa u državi, jel tako? Ne razumem se u politiku. Premijer... Koji je razlog zbog kojeg ste vi ovde na protestu večeras? Gospodina Barnabić, da li je udata? Ako se uda, možda nam krene. Ali evo, koji je razlog zbog kojeg ste... Decu su mi ozeli centar za socijalni rad Zvezdara, ova Zvezdana Bekrić, Emilija Stanojlović i Jelena Acić, socijalne radnice. Su napisali da mi je roditeljski kapacitet umanjen. Šta je to roditeljski kapacitet? Možda neko može da mi odgovori. Dobro pitanje. I da li može biti umanjen u nešto što vam je Bog dao? Če vam su oduzeli deca? Oduzeli deca. I možemo da to svrstamo u jedan od razloga. Vidimo su u centru za socijalni rad. Možemo to svrstamo u jedan od razloga zbog kojih ste ovdje ispred Narodne skupštine. Jeste, to je svakako razlog, jedan od glavnih razloga. Decu da mi vrati. Će da bude problema. Kako bi poruku recimo poslali ljudima koji će gledaju? Deci da vrati svima kojima su uzeli decu, mamama, biološkim roditeljima. Deci treba da budu sa svojim roditeljima, ne sa nekim tamo nepoznatim osobama. Centri za socijalni rad da se zatvore, socijalna organizacija. Mogu ja nešto vam još postavim jedno pitanje? U nekim zemljama ne postoje, jer ima samo jedno pitanje. Da li se plašite prodaje dece? Čula sam da se vrši prodaja dece. Ovo tako reći dođe da. Čuo sam i ja. Neko da mi to, a ona napiše tamo umanjen roditeljski kapacitet, pa da decu nekom drugom. Da. Bivši muž mi je u sebi. Sve može kad ima se može. Da. Hvala vam. Nema na čemu. Malo tam zakrešti na piku. Ali najbolje spavim. Dobro veče. Sa nama večeras Gordana. Gordana. Dobro veče. Bilo je odlično, uživo izgleda na Facebooku. Jeste, bilo je. Upravo ste mi oduzeli malo reč, sam zastao. Vaš komentar današnjeg profesorskog sabora? Pa eto, bio je dosta dobar profesor, dr. Slović, sa 5 doktorata, govorio je o ekonomskim problemima i putevima izlaska, razrešenja i tako, sa više aspekata i tako. Bilo je interesantno zapravo razgovor sa pitanjima. Tu se vidio da profesor zapravo ima zanat u rukama, da ima iskustva, da ima načina kako da nešto bi se eventualno rešavalo i tako. Moja, što kaže, mala i skromna zamerka je sve to u svetu koji bi možda je za neku oktavu normalniji nego što je ovo sada. Možda se u određenoj meri previđa kolika je zapravo kriza u svijetu i koliko je kriza ovde. Ali u svakom slučaju razgovor bio odličan. Govorilo se da agrar može da pomogne Srbiji jako puno u raznim krizama, pa i težim i tako dalje. To je ovako jedan od glavnih zaključaka današnjeg sabora. Gordana, evo jedno pitanje za vas. Kored nas je 276. dan protesta naroda u Beogradu. Nedaleko odavde
evo u kadru. Treće veče, kampovanje freelancera ili bolje rečeno radnika na internetu i njihov protest ispred Narodne skupštine. Današnja glavna vest u medijima je ponovo Branislav Lečić. I ovoga puta je optužen za silovanje od pre nekih 43 godine. Milena Isaković, glumica, se oglasila. I sada je to na svim, ajde kažemo, naslovnim stranama. Ma da. Kako je... recimo vi komentarišete te naslove, a da se ne piše baš toliko protestu ovde ispred Narodne skupštine, evo i dva protesta su ovde ispred skupštine. Kako vi to komentarišete? Pa to je pokušaj da zapravo se balansira medijski pritisak protesta koji dolaze, znači sutra i preko sutra i sledeće sedmice će biti protesti i tako pokušavanje da se uzme pažnja, da se skrene prosto u neki prostor koji u svu pažnju ne može da bude toliko aktuelan sada. I ako se nešto desilo ili nije desilo, to je na, znači na institucijama red da razreše, jednom da razreše nešto, da to ne mora da razrešava svako i u svakoj zgradi i u svakom, što kaže, u svakom stanu, znači prosto da se neke stvari, ako je neko optužen, dovedu do nekog kraja, prosto da se zna šta se desilo i šta se nije desilo. Međutim, problemi koji su narasli u društvu su daleko veći i daleko kompleksniji i društvo je uskuvalo bukvalno i mnogi protesti su sada na redu i deluje da će biti to ipak zahtevnije za vlast nego spinovanje razno raznih događaja. Gordana, kako vi komentarišete o treće veče za redom freelanceri kampuju ispred Narodne skupštine? Pa ja mislim da su oni zaista primorani na to. Mislim, ako država nije imala zakon da uredi, ja sam isto IT industrija, ali mi imamo kompaniju, tako ako neko je radio na drugi način i država nije uredila zakonom kako oni treba da funkcionišu, kakav je, i oni su se čak i interesovali u vezi sa plaćanjem, pa nisu dobili nikakav odgovor ili je prosto im je rečeno da ne trebaju da plaćaju. Nikako retroaktivno plaćanje u periodu 5 godina ne bi prihvatio niko, znači ni u kojoj branši. To je prosto na neki način pljačkanje, znači tih ljudi, njihovih i onoga što su zaradili i onoga što sada planiraju, i oni su primorani na ovo da se bore i da istrajavaju u tome. Svakako da treba, znači, doneti neki zakon i svakako ako već hoće država da i ona ima nešto od poreza, onda treba da pregovara, ali mislim, koliko razumem, sve se svede i na drskost da nešto obećaju i da bukvalno potpuno izbegnu svaku odgovornost. Da li očekujete, Gordana, da će država sesti za pregovarački sto sa freelancerima? Pa sasvim je moguće, zato što oni pokušavaju da balansiraju, znači, krizu, da pokušaju da guraju onu agendu koju već imaju svi skupa, a da te krize, proteste balansiraju na razno razne načine. Ali ono što bi zapravo trebala i ova grupa ljudi i druga grupa i treća da znaju, da ta vrst pregovaranja samo u ekonomskom smislu, da ljudi ne vide u širem svetlu ono što se događa u društvu i da ne traže više, oni neće dobiti ni to, ni to. Prosto, takvo iskustvo već imaju, nekoliko puta su imali, što kaže, i veterani su bili u šatorima i eto sad su freelanceri i tako. Ta obećanja često budu ili plasirana određenim ljudima i ispunjena u tom smislu, a veća grupa bude izigrana. Tako da moraju biti što ozbiljniji, što malo odgovorniji u odnosu i na druge probleme. Pre će onda ćemo zajedno dostići ciljeve nego skroz, ono, kaže, bazirano na samo tim nekakvim partikularnim zahtevima koji jesu opravdani, ali kao što vidimo, teško dolaze do rešenja. Gordana, kratka poruka sa 276. Samo napred, sa što više protesta i sa više okupljanja. Hvala vam. Sa nama večeras Miroslav. Miroslave, dobro večer. 276. dan,
A? I treće večer kampovanja freelancera. Vaš komentar? Pa eto, dešava se nešto. Znači, nezadovoljstvo u narodu i potrebno je samo da se iskaže. Miroslave, evo jedno pitanje za vas. Danas, glavna vest na svim naslovnim stranama u novinama, Branislav Lečić, Milena Isaković, silovanje od pre 43 godine. 40 godina, ja. Da li je to, ajde kažemo sad, jedna vrsta spinovanja da se ne bi pričalo o freelancerima ovde ispred Narodne skupštine? Vaši neki komentar? Dobro, oni gaje ovaj taj stil već godinama, od početka, znači to nije ništa novo i ništa neobično. Uvek nađu tako neke priče da zaluđuju narod. Miroslave, kratka poruka sa 276. dana i sa kampa. Pa pridružite se, šta drugo? Pridružite se ispred Narodne skupštine. Miroslave, hvala vam puno. Da, neko se dešava.